Razgovarao sam sa dvojicom naših kolega koji su u prethodnoj godini pokazali nešto mnogo više od obične hrabrosti, nešto mnogo više od onoga što poziv policajca zahteva. I u tokom razgovora ovi, rekao bih, i skromni ljudi rekli su mi samo jednu stvar, to je bila naša dužnost, uradili bismo to ponovo. I zaista sam ponosan kada mogu da razgovaram sa ovakvim ljudima, jer rekao sam i njima, kada se dogodi, a mi se trudimo da i takve ljude pokažemo i da ih privedemo pravdi, kada se dogodi da je neko iz naših redova se ogrešio zakon, kada bude priveden, vrlo često se u javnosti stiče pogrešna slika da su ljudi iz policije takvi. Ja hoću da pokažem dobrim primerom, primerom dvojice ljudi koji su žrtvujući, rizikujući sopstvene živote, pokazali neverovatnu hrabrost i zaštitili i živote i imovinu, da su takvi policajci koji rade u našoj zemlji, da je najveći broj ljudi upravo ovakav, da su to ozbiljni i odgovorni profesionalci koji u svoj narod su svakog trenutka i pokušavaju da maksimalno učine sve da bi njihova bezbednost bila zaštićena.